Spoj muzike i poezije francuskih umetnika u 180 sekundi. Delo je učenika gimnazije Mine Jovanović i Dušana Marinkova. Za ovaj projekat druga nagrada na nacionalnom konkursu koji je organizovan u sklopu obeležavanja Marta kao meseca frankofonije. Čuvene pesme, Tri šibice i Bašta mnogi znaju na srpskom. Dušan ih je predstavio na izvornom francuskom jeziku. Ne može svako na isti način tu pesmu da protumači, ne može na svaki način da je pročita. Na prvi pogled recitovanje deluje jako jednostavno, ali nije isto recitovanje i govor sa drugarom ili sa prijateljem. Treba imati ritmičnost i treba, profesorka mi je i tu pomogla da dovedem, da izražajno pročitam i da ubedim slušalca u to što ja recitujem. Preverove stihove u radu gimnazijalaca prati melodija Marijaž d'Amour, koju je svirala Mina. Ovo je bila stara kompozicija koju sam odpre znala, pa sam ju obnovila. A ja sam slala dva rada za taj konkurs. Druga kompozicija je bila nova. To je bio Chopinov Nocturno. I to mi je oduzelo više vremena nego što je Marijaž. Sa učenicima su radili profesori Slavica Mijalković i Dejan Nikolić. Montažer je nekadašnji učenik škole Luka Stojadinović. Konkurs je organizovalo Udruženje profesora francuskog jezika u saradnji sa Francuskim institutom u Srbiji. Na sajtu udruženja biće objavljena interaktivna knjiga radova.